Kad sam ja znao, gospodine, da s tim u Berin za Gondžija, ne bi ja tebe bričio na suho. A prvo da ti kažem, i ne ličiš mi na Zagondžiju. Više mi ličiš iz vina izraza. Na nekakvog matorog pedera. Seo. Ja. Pa što je on? Pa jesam ja rekao, izvini na izrazu. Šta reče, koliko si pisama napisao kumu Gliši? 6. 8. Čuo si. Nemoguće, nisam ja produktivan pisac ko ti. Spremati se i 9. pismo. Pripremi koverat. Molim te, hajde upali svjetlo. Ne vidim, zato gubim. A što ti ne ustaneš pa upališ svjetlo? Ti si bliži prekidaču nego ja. Ustaću kad završimo partiju. Namjerno nećeš. Vidiš da mi smeta mrak, pa nećeš. Hajde, molim te. Hoću, ali mi prvo reci ko je na potezu. Ti. Ja. Dobro. Ustaću i upalit ću svjetlo. Ali molim te, ne pipaj. Ništa ne pipaj. Što će pipati kad si ti na potezu, jel? Ne pipaj ništa. Figure ne smiješ da pipneš. A što hodaš natraške i jesi ti rak u horoskopu? Nisam. Ali onako, ponekad znam da hodam na traške. Stvarno si naopak čovjek. Ne pipaj figuru. Ma popravlja. Nemoj ni da popravljaš. Čuješ šta govorim? Dlaka na konju. Skloni dlaku, mani dlaku. Pa hoću da je sklonim, evo. Ne popravljaj figure dok se ne vratim. Ne popravljaj! Komšija, treba pomoć. Neko prav ne vjerujem, ne bi ume, šta će mi pomoć, majke? Sigurno hoćeš mu beri i Alme da kupiš haljnu, pa ko velim da ti pomognem da izabereš. Što imaš ti da mi pomađeš, jel? To ti kontaš jedan papak, pa ne znam izabrat tu stranu haljnu. Ma nije, Rile, nego velim komšija smo, prijatelji. Pa ja znam njen ukus, pa da ti pomognem. Sreća tvoja, pa si žensko inače sad tako u svijetu šamarčinu za to prijateljstvo. Ja joj to stalno govorim, Rilkane. Kažem joj, nemoj ona zato stalno izigravat majku Terezu. Kako to ti mene sve nazvuva, Rilkane, jel? To ko biva ako Bekane, jel? Zamijeniš 2 slova, ja Bekan, jel to si? Zamijeniš 3 slova, R i L. Sio, čuješ što ti ja govori, kad ti ja kajem 2, onda 2, ti jasno bilo? Dobro, 2 slova. Šta 2? Šta bolan 2? Šta 2? 2 slova zamijeniš. To ti mene uoči lažiš, jel si? Joj se u tebe zemlja vuče sebi, majko moja. Sreća tvoja pa je žena s tobom. Kudaš ti je laha ti kad sam? Nikad. Ja sam poznat po tome da se ne odvajam od svoje žene. Ja svoju Zlatu volim i poštujem i svuđe vodim sa sobom. Vas dvoje u Čerifu idete zajedno, jel? Pa samo kad su djeca kod kuće. Ma ne idemo. Ne idemo. Ne idemo, to bi bila prevelika ljubav i poštivanje prema ženi. Hajmo se, hajmo. Čekaj, Bona, kud se žuri, pa da progovorim malo s čovjekom, kakva te hića spopala? Hajde, Balanseo, pa znaš da ćemo bez mjesta ostati, hajde, Balanseo. Eto vidiš, pa kaže ženice, ne da ni s ljudima ni riječ progovoriti. Vidiš, pametan si Rile što se ne ženiš. Hajde. Zlato, ako hoćeš da mi pomogneš, molim te, vodi ovog Bekana odavde. Aj molim, inače ga ufatim, razbiću ga, tita mi ni hor, žena mu neće pomoći. Nemoj, Rile, nemoj. Evo, odosmo mi, hajde, Seo. Ako ćeš mu beri haljinu, kupio tu rozu, garant će joj se dopast, hajde. Zlato, hoće ti da imaš nekih problema s gravitacijom, ja? Ne bi, ne do Bog. Hajde, Seo, hajde. Hoćeš još malo mlijeka da ti naspijem? Dobro, ba sestro, jer ti misli da sam tele, majke? Ne mislim što. Pa sipaš mi 4 čašu mlijeka, evo samo što nisam počeo da mučim. Nešto fali. Hoćeš sad da te spucamo i maslace mu Neću, maslace, joj, ne znam. Nemoj, Šura, neće biti pravog efekta nego da ga ja stavim u led. Pa onda kad je spucaš da je ove komanče glave, sve fatamo po kući. Udri ga. Što si ti? Šta ti je, Balen, joj, tada zgodno. Ti je našla prvu pomoć. Jesam. Nogu da joj središ Ko Titi. Ti suade budeš li lajo, objeći li za muda, iš čuo? Ja baš me zanima kako ćeš to izvesti. Lijepo stara štrik, muda, stolca i ode. Joj, ne mislim ja na Kačunčiće, mislim, Bolan, kako ćeš stan podijeliti? Slušaj. Joj, gospodine, kad biste vi meni zeta zaposlili, veliki biste sevap učinili. A šta vas zet ima od školi? Ima od škole, ima 2,5 sata pješke od kuće do škole. Znate, on je prije živio na selu. O, još, ajde. Nasto, ajde. Evo, pa šta je u ovoj kutiji, pa je ovako teška? Da, urličeš, knjige, Jesi ti sigurna da u njoj nema željeza? Kakvo željezo, sudo, knjige nosi, knjige.
majke ti Bože. Čekaj, pa nemamo zbog čega je teška, pa pogledaj ti ovo, gvozdena glava, kako se kalio čelik, pa onda, ma daj, čovjek sa železnom pletom baš. Ti da su unutra vunena vremena ili mrtve duše, tebi tako smotano, mi to bi bilo teško. Što radiš, to volam, pobaca knjige. Možda su unutra perje i duše i ne zanima me, ali vani nije Tarzan, Tarzan, u to sam siguran. Joj, Tarzana, gdje šta? Deda, pa šta ti je bona? Daj, Tarzane, sad je onako. Jao, aje. Uj. Šta je, šta bi? Uščakni me. Pa jesam ti rekao da ima železda unutra, god vamo da ti izmasiram. Put pored rijeke, jel nas danas je put? Nije put, nego pruga. Pruga, ja. Pruga pored rijeke. Pruga pored rijeke. I šta je bilo? A 45. Minimalno je bilo. I sad ja vidim onu rijeku, meni vrag ne da mire. Ja sam bio mlađi, samo proključa iznutra i samo ja ovako lašlje, opala i samo se lagano, tiho, kao lasterica. Hop! Ko baja. Znam, A ja Bali su ga baja. Dobro, ja sam jučao bez onog pljuska, jesam. Jesi, vala, nije kapot. Nije kapot, i kad šta će ti biti? Mene ovdje negdje po sredini me neki čudni me grč ufati. Nismo to čuli na obali. Ufati me neki čudni grč i sad... I ja sam krenuo, a počeo da vidim, u pomoć, sad vidim tamo drugovi svi se poslagali pored rijeke. Svi viću u pomoć. Svi viću, čovjek u vodi niko ne skače. Niko ne skače. Kroz onu svoju bol ja otvorim još možda rekao posljednji put, Hrvoje gledaš u to pajdo, u obalu, kad I vidim... niko ne skače. Polako, ne žuri pred priču. Kad vidim jednu žgolju, hop, upade u... Suad! Daj, priđe drug suad i ufati me dole i povuče, vuci, potegni, Boga mi ti... Izvučete. Ispade uskok. Boga mi, da. I znaš šta mu je bila prva rečenica? Sjećaš? Znam, tačno znaš. Ne zna. Rekao je, šta gledate kukavice? Ma još nego kome gurnu jebo mater svoju. Ajde.